Poštovani gledoci, dobar dan, dobrodošli u najnovije 38. izdanje u trećoj sezoni emisije Relax. Moje ime je Dušan, želim vam prijatno dobrodošlicu i ove srede 10. aprila u nešto ranijem terminu od 18 časova. Moj večerašnji gost družio se sa nama početkom prve sezone, na početku ove emisije pre 2,5 godine, Nemanja Maksimović, pevač koji se proslavio u takmičenjima Zvezde Grande i Pinkove Zvezde. Uskoro će nam se pridružiti. Hvala svima koji ste tu i koji ćete tek biti. Želimo vam prijatnu dobrodošlicu svima vama, a čekamo Nemanju da nam se pridruži i da započnemo ovo izdanje. Udobno se smestiti na njih 40 do 50 minuta. Malo će nam verovatno Nemanja i zapevati, tako da uživajte red rubrika, red priče. Hvala za srca, hvala. Šaljemo poljubce svima koji su tu sa nama. Čekamo Nemanjino uključenje. O da. Pozdrav naravno svima još jednom. Sad se zvezda čeka, znate ono kako kažu, zvezde dolaze kasnije. Tako da čekamo zvezdu Grande ili Pinkovu, zvezdu Nemanju. Možeš li mi poslati zahtev da probamo tako, Nemanja? Ajde. Da vidimo šta smo radili. Pozdrav svima koji ste tu. Nemanju Maksimović. Samo što mi konekcija nije kako treba. Sada ćemo i njega pozvati. Malo je konekcija na Instagramu zaista ove sezone kritična. Gde si Nemanja? Gde se vidimo? Ćao, Dušane, se čujemo? Čujemo, vidimo. Jel se vidimo dobro? Odlično. Kako si? Nekom si pokretu, u prevozu? E, u prevodu sam vidio nešto da rade, neku svirkicu i pa da se ukombinujemo kako treba. Veliki pozdrav za tebe, za tvoju emisiju Relax. Drago mi je Hvala super za tebe. da se opet družimo i da ćemo provesti jedan period lepih tema, ćemo krenuti neke zanimljive teme. Jeste, i moram da kažem da je dugo, dugo prošlo od prethodnog druženja, 2,5 godine, čoveče. 2,5 godine, ima toliko. Da, u oktobru 21. smo emitovali to izdanje. Čoveče, a kada to juče bilo? Baš sećam se da sam kući bio tada kad smo pričali. Jeste, jeste. Pre svega, kako si? E, pa dobro je, malo smo nešto odmarali, bio je, mislim, dalje je vreme postao, ali eto, uvek se neka svirkica neočekivana izdešava. Mi smo trebali imamo u 7 sati live, ali sam te zamolio da pomerimo da bi mogao sve da iskombinujem. Tako je. Tvoj kolega Goran Mladenović koji je gostao u prethodnom izdanju te pozdravlja kao i mene. Tako da, evo, Nisam te Goran čuo. Mladenović, tvoj kolega E, nas pozdravi pozdravlja. Gogija, ja i Gogija smo Pozdrav za Gorana. zajedno bili u takmičenju. On je bio u prethodnoj emisiji, tako da pozdrav za njega. Pozdrav za Gogija, E, pozdrav. nekako ti kad gostuješ kod mene, evo drugi put, uvek ti se nešto iskomplikuje. Prošli put si došao s nekog ručka, sada ideš na neku svirku, uvek nešto, neka tvrka, nešto. Jesi primetio? E, pa mogu ti reći, kod mene ti svaki dan takav, neočekivano, uvek se nešto iskombinuje, ja ceo moj dan je u žurbi, ja uopšte nema nekog vremena ne preveliko da odmaram, uvek nešto se dešava, tako da, to je sasvim deo mog dana, verujem. Dobro, dobro. Da li si spreman da krenemo sa prvom rubrikom? Jesam, može, može. Prošli put, pre 2,5 godine, verovo ili ne, u ili sam ti stavio koleginice, sada biraš između nekih svojih kolega, s ko ti je bliže i draži, s kojim bi radio u duetu. Jel može? Može, može. Ovako, prvi par kaže Aco Lukas ili Aco Pejović? A to peo bez pogovora. Zbog čega? Pa meni je to jedan od omiljenih pevača, iskreno. Jako ga cenim i volim i poštujem njegov rad, tako da on mi je bukvalno kao klinac sam voleo Harisa Džinovića najviše, ali sad evo u nekim malo zrelijim godinama najomiljeniji pevač Pejović. Celokupno Dobro, njegovo ispevanje, sledeći par. ponašanje i sve ovo, pogledam ovako iz nekog mog ugla, to je nekako pevač, neka karijera koju bi ja voleo bar upola da imam u nekom periodu. Sledeći par kaže Darko Lazić ili Sloba Radanović? Pa Sloba Radanović, Sloba je moj brat, tako da Iz to je takmičenja, jel tako? iz Dobro. takmičenja i privatno smo i dalje dobri prijatelji, drugari, i Sloba je jedan jako dobar momak i pošten i vredan,
tako da to je bez pogovora. Slušaj me sada, Peđa Medenica ili Uroš Živković? Peđa Medenica. Zbog? Pa nekako Peđa je već izgrađena ličnost i ima mnogo hitova, tako da mislim da to lagano odgovara. I na kraju Dejan Matić ili Saša Matić? Obojica, da, obojica, stvarno su doktori svog posla i jedan i drugi. Ne znam koga je mogao da izdvojim. I Saša i Dejan su pevači koji stvarno prave, koji imaju velike hitove i koji su ovako sjajni pevači. Pa ajde makar za neku Pa ne nijansu jedan. znam, ajde možda Saša, ajde eto, zbog nekih par pesama koji su meni ovako bliže srcu, eto. Dobro, slušaj me sada. Sloba Radanović ili Peđa Medenica? Bradanović. Acu Pejović ili Saša Matić? Acu Pejović. I na kraju Sloba ili Aco? Pa, ne, pa, mislim, može i Sloba, ali ajde, Sloba Ali, je moj drugar, tu pa malo sam više privržen, ali ako ćemo po nekoj karijeri, po nekom načinu pevanja i kažeš, poslovanja i karizmi, kao cjelokupan paket, Acu Pejović, definitivno, i naravno i Sloba je top, nema to šta. dobro, od prethodnog druženja izdao si jednu pesmu koja kaže Pozovi me i koja je lepo prošla, je li tako? Jeste, Pa si jeste, jeste. snimao si neke kavere koji su tu bili, vidimo, zbacuješ stalno, aktivan si na Instagramu. Reci mi šta možemo očekivati novo u predstojećem periodu? I dalje ću izbacivati neke kamerčiće, malo neke ću sa celom ekipom, a neke ću onako samo sa klavirom, onako studijski, a sigurno ću izbaciti jedno, dve pesme do kraja godine, samo eto, čekam neki pravi trenutak i da se skocke se slože. U suštini, nije to uopšte ne jeftin projekat, a ja neću da radim nešto čisto da odradim, nego hoću da to odradim kako treba, a odraditi kako treba, traži jedan veliku finansijsku izlaganje. Dobro, Nemanja. Slušaj me sada, tvoj duet sa Jelenom prošli put smo isto komentarisali, je i dalje mnogima omiljen, tako da da li postoji Hvala. šansa da negde otpevate akustik verziju, uživo? E pa meni je to lepo, bravo za pitanje. Meni je to već duži period u glavi da napravimo neku tu akustičnu verziju, još nekako onako još emotivniju, Da. ali nikako da se okupimo ja i jeca sa obavezama. Doduše nisam je ni predložio, to mi se nekako mislima, ali iskreno održan ti je predlog i čim budemo ugrabili nekog vremena, ja jedan snimit ćemo to. Meni se ta pesma, znaš, i sa mnogima sviđa, Hvala. tako da volio bih da je čujemo akustičnoj verziji, zaista. Daće Bog, eto, obećavam ti da ćemo dati sve od sebe da do kraja godine. Stvarno, mislim. Idemo na neka lična pitanja da vidimo ko je Nemanja Maksimović, jer si spreman. To prošli put Može, nismo imali. može, može. Ne moraš godinu, znači datum rođenja da čujemo. Moj datum rođenja Da. 22. mart 1992. rođena Mladenica. Dobro. Nadimak. Nadimak, pa Maksa Nadimak. se zovu, Maksimović, Maks. Maksa uglavnom. Da, znaš da su mi mnoge tvoje kolege kad su videli najavu, kao ja sam se s Maksom, Ljubica mi se javila, Mojsovska, takmičila u Ljubica, nekom tako takmičenju. je. Da, onda su mi tako neki, svi te zovu Maksa, rekao, okej. Jesu, jesu, Reci mi dosta ljudi omiljena koji boja. zovu Maksa, da. Omiljena boja. Žuta. Omiljena hrana i piće. Volim paste najviše. Piće, Dobro, pa, najbolje. piće, pivo. Pa dobro, logično. Coca-Cola, Dobro, Coca-Cola. omiljena, to jest omiljena, najveća vrlina i mana. Imana, joj, pa, znaš šta, glupo je da ja kažem za sebe šta su imane, šta su imrojene, to bi trebalo i drugi da kažu, ali ajde da kažem, mana mi je možda to neko, možda ta neka neorganizovanost, a vrlina, iskrenosti, ne znam, pouzdanost, ne znam. I tačnost, uvek si tačan. Čak i prošli put kad si imao ručak neki, bio si tačan za emisiju, moram da te pohvalim. E, pa zavisi, da. Zavisi, nekad znam i da kasnim, da iskreno, ali uglavnom gledam da budem tačan. Ali uglavnom nisam tačan. Yes, yes. Sad si ranije, sad vremena ranije smo krenuli. jeste, još sam te požurio. Tako je. Kaži mi ovako, veruješ li u ljubav na prvi pogled? da, I da, desilo. da, da. Znači,
što ih znam, je li tako? Pa jeste, jeste. Dobro. Da li bi se ponovo probao u reality formatu? Pa ne znam, znaš šta, iz ove perspektive verovatno ne bih, ali ako vidim da ta priča ima neku, šta kažem, neku vrednost i neki kvalitet, možda da, ali trenutno ovo što oni prezentuju mi se jako ne sviđa, ne dopada, ne vidim sebe u toj priči sada koja je u realitetu. Ipak bio sa velikim zvezdama poput Vese Zmijanac, jel tako? Jeste, pa ja sam bio i sa Vesom Zmijanac i ja sam dobar prijatelj i sa Mićom, isto lepim Mićom, i sa MCN-om sam, Filip Šta je sa njim? Šta se sa njim dešava? Gde je on? Pa ne znam, zadnji put sam radio neku proslavu u Nišu, znao me je bio, to je bilo pre 2-3 godine, on je dole valjda, ko se zove, standardno, gruva neku svoju priču, to je to, mislim da je, hvala Bogu, Bila je to sviđa. poslednja sezona Farme, čini mi se, je li tako? Jeste, posle je krenula zadruga. Dobro. Posle je krenulo ludilo. Posle je krenulo ludilo sa slobom. Da, Sloba je tu dominirao. A Kaže ovaj, ovako, ne može ga sabi... niko zaobići. Kako? Ne može ga niko zaobići, on je A da. vrlo igrice tu. A ne može to, prosto kad se setimo zadruge, to je prva asocijacija, iskreno rečeno. Pa realni da budemo. Reci mi šta bi Realno. mali... Kako? Reci, reci šta. Pa da. Realno. Šta bi mali Nemanja rekao ovom danas? Pa da je ponosno na njega, iskreno. Bravo, bravo. Da li često stavljaš plaster na usta ili ne stavljaš pa se kaješ? Zavisi, pre sam stavljao, sad ne stavljam više. Ne mogu da čutim više niko ništa. Ne čutim više niko ništa Dobro. i tako mi je sad i najbolje. Bolje je nekada, jel tako? Najbolje tako. Dobro. Najbolje je s ljudima odmah rešiti stvari i onda nema Ok, više problema. reci mi, veruješ li u muško-ženska prijateljstva? Ne verujem. Ne. Ne verujem, ne. U kolegijalnost to ovako neko stiče u poslovnog nekog dela da, ali da su prijatelji baš to je. Dobro. Tu mora neka strana biti emotivnija od druge, iskreno. Misliš da je tako, ok. Pa A, to je ko to je tvoj muzički uzor, ukoliko si imao? pa imam više, mislim, uzor. Imam ljude koje onako cenim i poštujem i u kom pravcu da mi se gradi karijera, malo pre sam rekao Pejović, Matić i Hari Đinović. Ali ne bih voleo baš da doživim Harisovu sudbinu, to sad. Aha, sad trenutno. Dobro, prokomentarisat ćemo i to kad dođemo do toga. Ne bi. Reci mi, da li pored pevanja posjeduješ još neki hobi za koji vrlo malo ko zna? Da ti kažem iskreno, sad sam krenuo da se bavim tvojim poslom. Dobro. Dobio sam ponudu Happy televizije i A bavim šta je to? to je emisija Prelo naše sokaku, gde sam ja voditelj sa O, koleginicom Irenom. lepo, Tako da super. mogu me gledati svaki vikend, subote, nedelja. Znači, Dobio sam. tada si u ulozi voditelja, je li tako, u Pa toj eto, emisiji? da, neočekivano, iskreno, nikad nisam ni Ne. planirao tako nešto, zanimljivo mi je uvek bilo, ali nisam sebe Baš tako. nešto gledao. Međutim, evo vidim, su zadovoljni ljudi jako sa mnom i da trenutno smo u saradnji. Baš lepo, evo, čestitam ti na novom poslu. Hvala, neće nikad Reci ni mi, posao ne biti. ne. Slušaj me, koja je tvoja životna podrška? Pa porodica, sigurno. Porodica. TikTok ili Instagram? Joj, da ti kažem, mislim, nemam pojma. Instagram je bio pre broj jedan, ali TikTok sad preuzima primat, iskreno. Tako da, Da, sad je jedan najviralnijih, da. znaš kako, na TikToku snima koji je kvalitetan će proći bez obzira da si ti velika zvezda, manja zvezda ili si nepoznat. Slažem se. Dok na Instagramu to nije slučaj i mnogo moraš novce da ulažiš da bi ti dostigao neku gledanost. Tako da najpoštenija borba je na TikToku. Realno, tako je. Slažem se. A gde vidiš sebe za 10 do 15 godina? Gdje bi ja vidio sebe, to ne znam, sebe vidim u areni s svojim pesmama. Znači, da idemo da uzmemo neki... Ajde, neko ne napusti. Izvini, molim te, neko ne napusti. Pa hoćeš Kad me zima, tu mu blizu. Ajde. Izvini, molim te, sebe vidim. Gdje imamo negdje? Pa nema, tamo ti je skroz do kraja. Ovdje idemo desno.
sebe vidim u poreni da pevam svoje pesme pred 30.000 ljudi. Preko to je 15.000. Treba svaka čast. Pa mi treba, pazi, to je pravo. Da ti kažem iskreno, onaj ko se bavi muzikom i pevanjem, ako mu ni ako to ne sanja, mislim pazi, da li ćemo mi to uraditi ili nećemo, to je stvar X faktora, razumeš? Tako ali, ali onaj koji se bavi muzikom i koji se bavi pevanjem, ako ne sanja to, pa on čovjek ne zna što se bavi uopšte tim poslom, razumeš? Baš tako. Bravo. I posljednje pitanje u ličnim, šta uradiš pred izlazak na scenu, imaš li neki ritual? Pa nemam neki posebni ritual, zavisi, ali uglavnom se prekrstim, ono, što kaže, stavim parfum, stavim sat, ono, sredim se, pogledam frizuru, sve okej, prekrstim se i... Dobro, evo Mihajlo nas pozdravlja, pozdrav svima koji su tu naravno. Reci mi, malo pre si toliko spominjao Pejovića, možemo neku pesmu ovako nakratko da čujemo od Pejovića? Evo, može na moja vidjena. Ja svojim morem plovim, putujem, sve manje tugujem, sve više ludujem. Jer znam da neko kući čeka me, šta bih da nemam te, sve ti dugujem. Bravo, to je njegova jedna od najboljih, čini mi se. Jest, najemotivnija, najbolja. Reci mi ovako, da li si propratio albume prošle godine koji su izdošli od tvojih kolega? Zaista. Hoćeš iskreno? Da. Nisam. E, ali sada ćeš mi trebati za ovo ocenjivanje albuma, ali dobro, možda si bar nešto čuo od toga. Samo da kažem gledalcima da su dva predloga sledeća koje su ispala posle drugog kruga. Predlog broj 9, Ana Bekuta, dva albuma, Grešila sam i za vas koji niste smeli. Predlog broj 10, Sanja Vučić, Remek delo. Ostali su nam 8 predloga, ja ću ti pročitati, a onda ćeš ti podeliti ocene od 1 do 8. Može. Slušaj, predlog broj 1, to su albumi, znači biramo album 2023. Aleksandra Prijović, 9 života. Predlog broj 2, Milica Pavlović, Love. Predlog broj 3, Maja Berović, Milion. Predlog broj 4, Darko Lazić, Sve mi smeta. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, Predstava. Predlog broj 6, Jelena Karleuša, Alfa i Omega. Predlog broj 7, Marija Šerifović, Dolazi ljubav. I predlog broj 8, Teja Teirović, Balerina. Znači, najmanja ocena ti je 1, najviša 8. Ovako, predlog broj 1, Aleksandra Prijović, dobija... Ja znam tu dve, tri pesme, ovo sta... Nema veze, ba, ti nešto čuo bi. Pazi, Prijovićka sigurno broj 1, deo života je to pesma, to je ovo mi... To je album, znači, glasamo za album godine. Za album godine, deo života, da. Sigurno je ova broj 9, mislim, osmica, koliko sam pojena, jel? Osmica najviše, dobro, da, osmica, okej. Okay. Ovaj, Balerina, ajde, može, po tu isto pesmu sam čuo, ne bude 7. Sedmica za Teu, dobro. Ima pesma Love, jel? Da, Milica Pavlović, Love, predlog broj 2. Nisam tako čuo pesmu, ali moj sin se zove Love, tako da je to možda za nju. Šestica. Jest, možeš postaviš i iza tu, ili ti je lakše. Šestica. E, sada, slušaj me, predlog broj 3, Maja Berović, Milion. To je album. Isto ima pesmu Love, samo da ti kažem na to možda. E, može, pet pojene, može. Petica za Maju. Dobro, predlog broj 4, Darko Lazić, Sve mi smeta. Pa 4. Četvorka za Darka. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, Predstava. 3 može, eto, 3. 2, 1. Čekaj, ko dobija 2 ko 1, Karleuša ili Marija? 2 Marija, 1 Karleuša. U vas i suro. Dobro. Hvala ti na učešću. Krenuo je treći krug, biram album godine, ostala su 8 predloga. Idemo na, gde si sada? Jesi stigao na lokaciju? Stigao sam, ali nema, sad ću ja srednjem, ovdje nije nikakav problem, pa ću ući posle. Ok, da li možemo da nastavimo, to te pitam. Može, slobodno. Može. Idemo na izazove. Imaš 5 izazova od kojih ćeš izabrati 3, jedan po jedan. Ako ti se neki ne svidi, imaš pravo na jednog džokera da zameniš. Prvi broj koji biraš od 1 do 5 jeste... 5. Pod brojem 5 kaže, šta si posljednje pretraživao na Google-u? Tekstove pesama, uglavnom. Ja sam mislio tu na mapi tu lokaciju. Nisam, ovdje sam radio često, pa znam, ali ovaj... E, dobro. Sljedeći broj koji biraš od 1 do 4 jeste? 1. Ispričaj nam svoj najveći blam. Ima ih više. Dopusa nastupa, kako već. Ima ih više. Dobro. Nastupa. Ajde, znaš šta, bilo jednom sam
pogrešio sam. Joj, samo da vidimo koji je onako zanimljiv. Ajde, izaberi ti, a možeš i nekoliko. Nije problem. Može nekoliko, da vidim. Jednom sam na nekom veselju pogrešio mladoženje, pa sam mišljio evo mladoženje, pa je on čovjek bio tu gost, pa sam to izmešao, bio nešto. Aj, jo. Pa sam pevao, jednom sam, i kad sam bio klinac, pevao sam Bog je na zemlja, na nebu kum, jednom sam izmešao to. Aj, joj. Bilo je, pali, uglavnom su moji blamovi su uglavnom kod tekstova pesama, to znam da izvrnem, nevjerovatno. Dobro, što nije čudno koliko radiš, vjerovatno ti je konfuzija u glavi. Mnogo tekstova ima i onda, zato je to najviše na Google pretražujem tekstove, jer dosta se pesama i treba. I ostali su ti broje 2, 3, 4 koji biraš? 4. Sa kim se trade nikada ne bi snimio duet? Sa kim ne bi nikada snimio duet? Da. Joj, ma nemam pojma, ne znam ko opisim šiše. Ne znam, sam iskreno. Evo, pozdravljate Kokot Nenad iz Čačka, kaže pozdrav Nemanja iz Čačka. Pozdrav za Nenada, pozdrav na šom. Naravno. Pa, na primjer, ko ti nije blizak po muzičkom žanru i tako dalje, može to da bude? Pa ne znam, pazi, ne bi snimio sigurno sa ovim De Singericom i svima, razumeš? Kao i većina. Moji gosti su koji su to rekli. Nemam protiv njega ništa, bre, napravio čovjek posao i pare, ima publiku svoju, tako da svaka njemu čast, ali to što on radi, ja to nešto, nije to nešto što ja volim. Nije to tvoj fakt. Da, i tako da ne bi snimao pesme gdje se spominju vulgarni tekstovi. Da. Uh-huh. Šmrkanje, alkohol, okej, alkohol, ali to... kriminal, ja sam snimio spot oko nekom kriminalnom fazonu, ali da ne budu ti tekstu toliko vulgarni, znaš, izvinjaš. Naravno, razumete. Slušaj me sada, ja ti biram jedan izazov koji kaže ovako. Isto veče su te pozvali na isti dan na sastanak, znači snimaš album, trebaš da izdaš, i isti dan su te pozvali na sastanak Mitrović i Popović. Za koga bi izdao, sa kim bi otišao na sastanak, jer je zakazano isto vreme. Pitaš ti mene koji sam bio u Pinku, pa ne znam. Pa da čujemo sada, pa ti si bio i kod jednih i kod drugih, da vidimo sada ko je bliži. Zavisi ko ima bolju ponudu, znaš. Dobro, ja ti kažem odmah da... Pošalje ponudu, dobro. Ja ti lepo kažem, ja ti samo kažem da ovo ne moraš odgovoriš, ovo ti je moj izazov na koji nemaš obavezu. Ništa, pazi, rekao sam, zavisi ko mi finansijski da bolju ponudu, tu bi prešao. Snimio si cover, daj mi malo vremena, jel' tako? Da. Ajde malo da čujemo. Uživo ili? Naravno ti da nam otpevaš sada. Nikad mi teže nije bilo, mrtav sam iskren, moje milo, nikad me ovako nisi izdala, šta ostaje mi od života? Već tvoja bez srca ljepota, nikad mi ovako ne bi prijala. Da te nogu ne teram da pevaš da bi ostao odmoran za taj nastup koji imate. Gledaj, ljudi čudno, znaš, kao šta peva ovaj. Kao, pustite Instagram pa gledajte. Dobro, šta misliš o Erik društvenih mreža? Da li su mnogo uzele mah i to tako dalje? Pa jesu, jesu. Jesu, zato što svi su na tim društvenim mrežama, znaš, polako preuzimaju primat i ako si baš aktivan na društvenim mrežama i ako te ima često, možeš da napraviš dobar posao, znaš. Kako ti savjetuješ svoju decu što se tiče tih društvenih mreža? Zavisi sve u svoje vreme, mislim, moja deca su mala, da bi, mislim, svakakve gluposti ima na društvenim mrežama, znaš. I onda, dobro porašće, evo, kako bi ti savjetuješ? Pazi, primjer, TikTok, malo pre smo ga hvalili, ali TikTok ima gomilu gluposti, ali gomilu gluposti i svakakvih idiota tamo ima, kako se zove, koji su kao nešto postali poznati, razumeš? E, zato ti kažem, TikTok mi je dobar za reklamu, ali, kažem ti, ima i onu mračniju stranu i onu drugu stranu medalje, ali ako današnjim klincima mnogo je lakše nego ranije nama, mislim, kad sam ja imao
kad sam imao 17 godina, zato što društvene mreže su dobili, poprimene su jako veliki oblik reklame, znaš, i svi su na društvenim mrežama, svi su na Instagramu, svi su na TikToku, i ako imaš kvalitetan sadržaj, ako si uporan, možeš da napraviš ozbiljnu priču, bez da ideš u TV, a opet TV je prestiž, opet TV je nešto kad napraviš neko ime, i onda, ali će te oni sami zvati. E, vidio si, na primjer, kod Ogena Midžića, Omidži show, koliko ima gostiju koji dolaze sa TikToka, sa Instagrama, Da. zato što doći će i to na red, a ako si baš ono napravio dobar posao na društvenim mrežama, onda ćeš imati poziv i da gostiš na televiziji. Slažem se. Evo, pozdravlja nas Bojana, Ćao, Bojana. Aleksandar, predsjednik. Slušaj me sad, idemo na nastavi niz rubriku, čitam ti delić neke iz teksta neke poznate pesme, ti probaš da nastaviš rečima, ne pevanjem. Znači, četiri pesme su u pitanju, idemo na prvu. Dajte neku. Ako radi mašta. Koje? Dalje kaže, šareni leptiru. Umog si bila, ne idu i ne bila. Slušaj mi, treća pesma kaže, volela si sveće. Da pališ po stanu. Tako je. I četvrta, nisi mi suđen. To znam. Već sam ćeš Tako biti je, dalje. mogla. Tako je, Život lepa me brenda. kaznio, život me ranio, sve mi zabranio. Ja ljubim drugog, jer tebe ne mogu. Srce mi plače, volim te sve jače. Tako je. Eto, ti si bio, to mi promakao podatak, Ljubica mi se javila na nekom takmičenju na Happy-u, to je nekad bilo vrlo davno, je li Je, tako? to je bilo kaj Pre to bilo? Zvezda Granda. 2010. godine, tako nešto. Je li pre Zvezda Granda? Da, pre, Evo, 2010. ona mi se godine. javila, ona će mi gostovati već sledeće nedelje i Ljubica, kaže kao, da, jako, kaže jako dobar kao čovjek. Maksa mi je takmičenja kolega iz Je, takmičenja, reku je, super, Ljubica, imaš jako pozdrave dobar od čovjek. nje i imaš pozdrave od jedne Dragane, samo da ti prenesem, E, pozdrav koja za god ti bi Draganu. tvoj rad, Evo to ga moram da Gogi, gde kažem. si Gogi? To moram da ti Gogi, ja kažem. Evo ga, Goran, sve vreme je tu, hvala ti Gorane na Gogi, mi smo stari podršci, a... ratni drugari, brate moj. Jeste, jeste. Ja baš kad sam pričao s njim u prvom izdanju, negde početkom ove sezone kad mi je gostovao, baš smo te spominjali, pričao mi ko je bio u toj njegovoj garnituri i tako dalje. Tako da svaka čast. Idemo na reklamu. Reklamiraš nešto skriveno što se nalazi ispred mene, a ti ne znaš šta je, na kraju ću ti pokazati. Jel može? Dobro, može. Ovako. Gde može biti predmet, hrana, osoba i piće, da znaš. Dobro. Nešto od toga. Gde možemo nabaviti ovo nešto? Ovo nešto. Tako je. Prodavnici. Mešovite robe, čega? U prodavnici mešovite robe. Mešovite robe. Dobro. Je li mu je cena niska, pristupačna ili visoka? Pa zavisi ko je radio. Da li mogu posjedovati oba pola ili samo jedan? Pa može, mogu oba pola. Dobro. Da li ima rok trajanja ili je neograničen? Nagrani. Evo ti je dobro. Ovdje si se izvukao. Gde možemo držati ovo nešto? Šta? Gde možemo držati? Pa zavisi, uglavnom u kući. Nikako van kuće, jel? Van kuće ne valja. Ja, dobro je, dobro je. A reci mi, da li ga možemo koristiti u toku cele godine ili u određenom periodu? Pa koristimo ga, više ga gledamo. Aha, dobro. I da li bi ga poklonio nekome? Pa da, nekoj dragoj osobi, verovatno. Za rođendan, za šta, pa nešto toga. zavisi zašto, uglavnom za nešto neki bitan datum toj osobi. A da li možda u glavi imaš perspektivu šta si, to jest predstavu šta si reklamirao? Sliku. Čega? Iza tebe sliku. Ne, ovo misliš, Da. ne. Jesi spreman da vidiš? Hoću. O, jeca! A, bravo, bravo! Ima, a lepo se rekao, ima neograničen rok trajanja. Jelenu Gerbec, da. E, ja stvarno još jednom ću spomenuti, to možda sam dosadan, ali ja bih stvarno volio da čujem tu akustičnu verziju vašeg A dueta. moraš zamoliti nju, a moramo da se Prinit ću nađemo, ja jeca, sad do... njoj, ne priniti ništa. Čuću se ja s njom, tako da aktivirat ću se Eto. povodom toga, eto da A ubrzam to. to nam je, A veruj mi, to nam oduzima 3 sata posla da bi na studio,
osviramo klavir i gitaru i to je to. A što se tiče dueta, jel imaš neki novi u planu slučajno? Joj, imao sam neku želju, bilo je nekih prilika, ali nešto se to izjalovilo, tako da, hoćeš iskreno, Aj, to jako, ste. jako imam loše iskustvo sa tim stvarima, zato što čast izuzecima, ali pevačice koje su napravile neku malo veću karijeru, jako su odbojne za saradnju. Znači, mislim, Marno. pa da, nisam ih ja, mislim, ne znam koliko njih pitao, ali imao sam neku priču gde kao hoće, naravno, super sve ono i samo se povuku. I onda sam mnogo bi lakše došao do muškaraca nego A reci mi, to je do pevača. to sad neko ko je na vrhu, na njih misliš neko od ovih Nije mlađih ili... na vrhu, znaš, nisam ja nikad ni gadio neki sam vrh, jer znam da tu trenutno nije realno. Ja bih volao Ceca, mislim da snimim Cecom pesmu, ali Dobro. Ceca je realna. I Dragana Mirkovića, razumeš, ali Dobro. to nisu realne stvari, to moraš da To napraviš neku nisu realne. ozbiljnu karijeru. Dragana, samo ti kažem, Dragana baš daje šansu manje poznatim ljudima i većinom su i dueti sa manje poznatim ljudima. A dobro, da Dragana. završim i duet, eto. Kako ja ne, nisam ja njen PR. Samo ti kažem, malo pre emisije čitao sam neke vesti, izašla mi je vest da njenu karijeru poče da vodi njen sin, tako da javi se njenom sinu, šta ti A, kažem. dobro, eto. Čekaj, ajde sad da aktualne teme, spomenuo si Karisa, sada Draganu, šta misliš o najezdi tih razvoda? Pa dobro, očigledno da je velika razlika, tiče Harisa, velika razlika u godinama. Njemu je bilo lepo kad je se upoznao s njom i kad su se uzeli, je tad je ona bila mlada. I On je on je bio mlađi. kao bio mlađi, ali eto sad dolazi do toga da je, ako ćemo iskreno, ne treba biti prevelika razlika u godinama kad se ljudi uzimaju. Mislim, da smo kao ljubav ne poznaje godine, okej, sve to lepo trenutno, ali on, Nerina je sada, što kažeš ti, nekim godinama gde nikad bolje nije izgledala, a Karis već vide se te godine, Nerina je ne sad u može da najboljim je godinama. prati više, da, ne može da je prati više, to je, i tek sada se pokazuje ta razlika u godinama, tako da uvek sam bio za neku varijantu da budu ljudi zajedno, ali da budu sličnih godina, malo, eventualno par godina stariji ili mlađi. Misliš da su godine presudile Pa sto u posto. njihovoj? Pa sigurno, znaš, sigurno. Moje neko mišljenje, znaš, zato što, kako mislim, da ne uvredi nikoga, ali kako ti kažem, dođe do nekog zasićenja, oni su Čekaj, već 22 godine zajedno. sada kad vraćam likvercu u glavi, malo pre Draganu kad sam ispominjao, pa ti si ovde kod nas u gradu snimao novogodišnje s njom. Je li tako? Sa Draganom si snimao novogodišnje. Da. Pa eto, imao si neki kontakt. Mogao si tu da pitaš. Ali meni to se nerealno, iskreno, ne znam. Možda ja nemam kako se to kaže, samopouzdanja neko, ali meni to nekako nerealno. Dragana Mirković je ono, jedna najvećih zvezda na Balkanu. A Dragana, to je. ceca, brena, tako je. Pa Eto. da. Pa kažeš da njen razvod vodi celu tu priču? Nije razvod. Izvini, niste te čuo? Da. Pa, nemam pojma. Jel te to iznenadilo ili si to očekivao, kako već? Nisam očekivao, nisu mi delovali kao jedna stabilna porodica, tako da ali opet kažem, dođe do nekog zasićenja, mislim, ako se ljudi ne vole, ne trebaju po svaku cenu biti zajedno i živjeti zajedno. Dobro, to si u pravu. Bolje dobar razvod nego loš brak. Ja sam to Jel uvijek tako? govorio, da. Ako može Da da li se možda plati, ako znaš imaš plati, pesmu, da li možda znaš pesmu Nije ljubav fotografija od Saše Matića? Da, kako ne Jel znam. možeš Kako ne znam. da nam otpevaš? Da, znam. Ide? Izvini, samo sekundu. Sekunda. Neke sreće pa te moj. I pozdrav. Ti došli tako da nema brige. Dolazi. Poštovanje. Ljubljana. Poštovanje. Srećo. Zoran. Poštovanje, drago mi je. Drago mi je, neke sreće. O, lepo. Njega prvo, ali imamo... Momci su došli, evo sad ću ja sad pridružim da vam postavimo to pritinski i mi smo spremni, nema više. Ajde. Tu smo. Ne, ovo, samo opušteno. Opušteno, uživaj samo, danas je tvoj dan. Evo, završit ćemo sa pesmom, da te ne zadržavam više, samo mi tu pesmu otpeva i polako ćemo privoditi kraj. Koju si mislio pesmu, izvini, molim te? Nije ljubav fotografija. Može. Nije ljubav fotografija,
Da izbledi, da se pocepa, godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi, Bogu. Tako je. Kad je knjižica zatvorena, čista desetka za sve rubrike, bio si sjajan i u autu, i ovo svaka ti čast, ispoštovao si maksimalno koji prethodni put, i nadam se da neće proći 2,5 godine do sledećeg druženja. Pa, nije do mene, nisi me zvao. Ti sam imao pa ja te bitnije goste. Nisam zvao, sad ću ti kažem iskreno. Nisi imao sad ja bitne goste nisam... i to nisam mogao da naredio. Ne, ja te nisam zvao jer sam mislio da si i ti neko od tih tvojih koleginica kao zovem te, pa više mi se ne javljaš, kao ti sad za duet. Ali ne znam, ja sam nešto gledao sve emisije, dosta su mi se gosti ponavljali, rekao, ajde da pitam tebe da li bi pristao ponovno. I hvala ti. Kažem iskreno, ja sam čovek koji poštuje svakog i svačiji posao. Da li si ti imaš svoju... Ali mi moramo, čekaj, mi moramo da spomenemo Dušicu koja nas je spojila prvi put. Da. Dušica je legenda naša. Za našu Dušicu. Ali nema ti kažem, ja poštujem i cenim svakog i svaku emisiju, televiziju, da li me zove Pink ili me zove RTV Mag iz Obrenovca, ja ću kod svakog doći ispoštovati. Tako da, što se mene tiče, veruj mi, sutra napravio neku još veću karijeru i napravio nešto, ja ću uvijek biti isti i to je, to tako sam vas pitan. Tako je, pa evo dokaza da si posle 2,5 godine isti. Tako da svaka čast. Ne, treba se menjati. Ja želim da najavim sutra u 9.15 na TikToku, evo pričamo o TikToku i upravo to, bračni par sa TikToka mi gostuje, bit će ludilo, tako da bit će zezanja, šale, naravno vidimo se sutra u 9.15, Nemanja, svako dobro, srećan rad i vidimo se u nekom drugom izdanju, prijatno. Želim ti još puno uspeha i sa nekim. I ja tebi, pošto si počeo u ovaj posao da uplovio si. A to je čisto hobi. Tako, samo napred. Vidimo se i prijatno. Živi bio, čao.